Wow, poslali su mi poklon za rođendan. Hajde da ga zajedno otvorimo. Ali od koga je? Što? Pa to je ludak Michael iz razreda. Dobro, hajde da vidimo šta je unutra. Oho! Zanimljivo. Kakav je to blaster? Oho! To je blaster za smanjivanje. Super! Šta da smanjim? O, ideja. Smanjit ću ovu biljku. Super! To je odličan poklon. O ne! Miley! Uplašila si me! O ne! Zrak blastere zakačuje tebe. Postala si mala. Dođi kod mene. Jo, šta da radim sa tobom? Mama i tata će biti šokirani kad vide to. Moram razmisliti. A ti, budi ovdje, Miley. Jo, tako si mala. Tvoja ležaljka je sad ogromna za tebe. Treba nešto smisliti. Tačno. Napravit ću sobu za tebe. Sigurno će ti se dopasti. Dakle, treba mi karton. I seći ću sobu od njega. Treba mi lenjir i olovka. Prvo ću nacrtati 4 kvadrata na kartonu. A zatim ću ih iseći. Ovako. Usput, zapratite naš kanal. A sada treba zalepiti sve detalje među sobom. Uradit ću to uz pomoć lepka. Da, odlično mi ide. A Miley se već sviđa, ali to još nije sve. Sad mi treba šareni papir. Izabrat ću plavu boju. I seći ću 2 pravougaonika. Odlično, a sad ću uzeti lepak, naneti ga na papir, a zatim zalepiti za kutiju. To baš liči na nebo. A sada uzimam pače veštačkog travnjaka, baš je mekan. Stavit ću ga na dno kutije. Wow, kako super! Treba pokazati Miley. I drugarice, hoćeš da vidiš kako ti izgleda kuća? Dođi. Jel ti se sviđa, a? O, znam. Dodat ću još nalepnice u obliku srca. Tako su slatke. A zalepit ću ih na zidove. O, predivno. Wow, Miley, hvala na pomoći. Da, ti si lepotica, hvala. Šta si osjetila? Tražiš svoju koščicu? Ovdje? Ali prevelika je za tebe. Znam, sad ću ti sama napraviti koščicu. Nacrtat ću na belom papiru i iseći. Gotovo. A sad ću dodati slova i sastaviti reč kuca. Odlično mi je ispalo. Oduševljena sam. O, baš je lepo ispalo. O, imam ideju. Treba mi karton. Tu je već sve nacrtano. Ostalo je samo sve ravno iseći. Da, odlično. A sada savijam to. A zatim ću zalepiti sve potrebne detalje uz pomoć lepka. Gotovo. Stavit ću ti u sobu postolje. Ali to još nije sve. Sad mi treba četkica i boja. Umačem četkicu u plavu boju, tako je. A sad je ostalo sve obojiti. O da, to će biti veoma lijepo. Gotovo. Miley se također sviđa. Jo, nešto sam žedna. O, slamka, tačno. Mogu seći slamku i napraviti ogradu. Da, to je odlična ideja. Tako je. A sad ću to sve poređati ovako. Gotovo. A Miley se sviđa moja ideja. Tako sam srećna. Nice. Šta još da napravim za tebe? O, tačno. Moje Miley treba krevet. Dakle,
Uzet ću bombone njord za to. Poješću sve bombone. A kutije će mi trebati za krevet. Da, iseći ću gornji deo kutije. I napraviti koščicu od nje. Tako je. A sad ću to zalepiti na krevet. Wow, baš lepo je spalo. A sad ću uzeti četkicu i obojiti sve u belu boju. Tako je. Wow, ispalo je baš slatko. Miley, kako ti se čini? Jel ti se sviđa? Drago mi je, ali treba napraviti još postelinu. Imam roze i žutu tkaninu. Sad ću ti sve napraviti, ne brini. Da, još malo. A sada sastavljam to i stiskam. I treba obavezno dodati srce. O, kako sladak meda. Ali treba mi tvoja unutrašnjost. To zvuči užasno, znam. Ali samo ću uzeti malo vune. Da, toliko će biti dovoljno. A sad ću napuniti jastuk vunom. O, sad je tako mekan. Wow, Miley se tako sviđa. A sad ću uzeti čebe i pokriti Miley sa njim. Miley, tako si smešna. Jo, što je to? Auto? Ideja. Treba će mi točak. To će biti 100. Naneću malo lepka na njega. I pokriti krugom. Miley, pogledaj šta sam napravila za tebe. O, čekajte, ali nešto nedostaje. Ideja! Da, na sto ću staviti malu saksiju sa cvijećem. Eto, ovako. I treba mi još mala slika. O, sviđa joj se. Super! Oh, kako cool video! Hoćete i vi da vidite? Onda zapratite naš kanal. Tu su najbolji izazovi. O, čačkalica! Treba ih zalepiti na zid u obliku kvadrata. A sad ću uzeti flomasteri i obojiti to. A da, izabrala sam zelenu boju. Odlično. Dakle, pogledajte šta sam napravila. Moja kuca Miley ima toliko odeće da sam napravila vešalicu na kojoj će biti sva njena odeća. Ne zahvaljuj, Miley. A sad ću uzeti malu nutelu. Poklopac će mi trebati, ali prvo treba polizati svu nutelu sa poklopca. O, da, tako ukusna. Obožavam nutelu. Ja u nešto sam se zanela. Dobro, poklopac treba obojiti u crvenu boju. Uradit ću to uz pomoć boje u spreju. Gotovo! A sada stavljam to tu. Tu će Miley pokazivati svoju odeću. Divno! Kako ti se čini? Hoćeš nešto da probaš možda? Hajde da pokažemo svima kakva si lepotica. Ovo si Vila, a ovo si u letnjoj haljini. A ovome obično šetamo sa Miley. Ti si neverovatna, volim te. Miley je dosadna u sobi. Tužno. O, smislila sam šta još mogu raditi za nju. A dakle, uzet ću plastilin i napraviti krug od njega. Da. A sad ću poređati to ovako. Eto, ispao je bazen. Super! Sigurna sam da će se Miley dopasti, ali bazen ne sme biti prazan. Sipat ću kuglice unutra. Da, odlično! Već vidim koliko je srećna. O, znam! Uzet ću cev. Znate šta će mi? Pogledajte! Moja Miley obožava da trči kroz to na igralištu. A ovaj cev će da vodi direktno u bazen. Super! O, a sad ću uzeti moje patike. Treba će mi samo pertle. Da, tako je. Čekajte, jeste zapratili naš kanal? Ako niste, uradite to odmah i ne zaboravite na zvonce.
Dakle, sada treba vezati petle. Tako je. A zatim ću staviti te na zid da bi Miley mogla da je grize. Da, ona baš voli da radi to. Super! O, a šta je ovde? Mali skejt. Moje kuće zna da vozi skejt. Svideće joj se. Da, super! A to je Mr. Poncho iz Lego. Baš je lep. Izvinite, ali treba mi vaš šešir. Odlično, odgovara mi. Stavit ću ga u Mileynu sobu i sipati hranu unutra. Prijetno, draga. Jedi. O, tako je slatka. Kako super! Obožavam da igramo igrice na telefonu. Jo, Miley, jel ti treba fotelja? Okej, sad ću ti je napraviti. Uzet ću Kinder Joy. O, tu je dugme za prati. Ja sam zapratila, a vi? A dakle, treba će mi jedna polovina. Od nje će ispasti odlična fotelja za Miley. Obojit ću je u belo i zalepiti. Da, tako je. Super! Izvoli, Miley, možeš da sedneš? Ups, izvini, draga. Uzet ću karton. Treba iseći pravo ugaonike od njega. Da, dugačke i ravne. Još malo. Super. Ostalo je sve lepo sastaviti i zalepiti. Da, a sad ću dodati lepak. Aha, tako je, odlično mi ide. Uvit ću sve u žuti papir. Eto, pogledajte. Napravila sam stočić za televizor. Stavit ću ga ispred fotelje, tako je. Miley, to još nije sve, budi strpljiva. Nemoj stajati na to. Tu će stajati televizor da bi mogla da gledaš smešne izazove. Jel ti se sviđa? Da, baš joj se sviđa. Tvoja soba je zaista super. O, a ovaj trenutak je najsmešniji. O, hvala na gledanju. A vidimo se uskoro. Ćao svima, to je palačinka izazov. Danas će se Enid Wednesday takmičiti u novom izazovu. Ko najbolje nacrta ono što pokaže učiteljica, ta će dobiti nagradu. Devojke mogu osvojiti popit, barbiku i druge dobre poklone. Ima samo jedan uslov. Mora nacrtati palačinku bolje nego njena drugarica. Napred, devojke! Hajde, uključite kreativnost i pokažite sve što možete. Tako da dajte sve od sebe i iznenadite učiteljicu. Počinjemo! O, ćao svima! Upoznajte Charlija. On traži novu vlasnicu. Ko najbolje nacrta ovo kuće, ta će ga dobiti. O, kako slatko. Jeste spremne, devojke? Onda je vreme krenulo. Odlično. Enid se zamislila i zaboravila da mora da crta. Okej, znači bit će mi lakše da pobedim. Prvo ću nacrtati crnu konturu. Tako je. Gotovo. A zatim ću obojiti kuće belim testom. Dodat ću još oštre zube i zli osmeh. Jer ja volim lovačke pse. O da, moje kuće će biti najopasnije u gradu. Jao, šta mi je? Usput, kako je Enid? Halo? A šta? Jao, tačno, da, treba da crtam. Ja ću početi od crne boje. Nacrtat ću slatku njušku, oči, lep osmeh i šape. Da, nadam se da će se moja kuca dopasti učiteljici. Ona je baš pozitivna, baš kao ja. Završavajte, devojke, vreme je isteklo. Dobro, moja palačinka je već spremna. Eto, gledajte. O, svaka čast, Enid. A šta je spremila Wednesday? Da vidim. Bolje sedite da se ne onesvestite kad vidite mog Charlija.
On će biti najopasnija legenda u gradu. Mamice, plašim se, ne. Ne smem da dopustim to. Šteta. Izvini, ali u ovoj rundi je pobedila Enid. Da, presrećna sam. Charlie, ja sam Enid. Drago mi je. Hajde da budemo prijatelji. Sladak je. Da, mnogo. Baš mi se sviđa. O, da, ludujemo. Jao, za malo da zaboravim na izazov. Ko voli da peva i da svira gitaru? Imam iznenađenje za vas. Pa, hajde onda da se borimo za ovu nagradu, drugarice. Prvo ću nacrtati mikrofon, a zatim sve ostalo. Da, Ja obožavam gitaru. Baš bih voljela da je osvojim, da bih nastupala na školskom koncertu. Moja gitara će biti potpuno crna. I dodat ću malo žute boje. Tako je. moj mikrofon će biti bele boje. A bit će jako lep. O da, svaka mi čast. Zadovoljna sam. Moja gitara je već spremna. Wow, ekstra! Hvala, Enid. A šta je kod tebe? Pogledaj, baš sam se trudila. Eto, sve spremno. Devojke, nažalost, nemate više vremena. Jesi završila? Da, spremne smo. O, svaka vam čast, devojke. A vidim da ste se obe potrudile. Dakle, obe ćete dobiti nagradu. A Wednesday će dobiti gitaru, a Enid mikrofon. Hvala puno. Da, zadovoljna sam. Wednesday, hajde da napravimo duet i da nastupamo zajedno. To je odlična ideja. To će biti baš moćno. Bićemo najbolje na školskom koncertu. Spremi se, Enid. Da, ludujemo. Hajde svi da plešemo. A evo vaše nove nagrade. Neko od vas će dobiti barbiku, auto i veliku kuću. Da, od uvek sam sanjala o tome. Onda počnite. A ja neću da crtam to. Bolje da pročitam knjigu Charlie. Wednesday, pa dobro, kako god. Onda ću nagradu dobiti ja. Prvo ću nacrtati barbiku. Hoću da ima lepu dugačku kosu i divnu haljinu. Da, preslatko. Baš mi se sviđa. Stvar? Šta hoćeš? Nema šanse. Crtaj sam ako ti se sviđa barbika. Ja sam zauzeta. Našla sam veoma zanimljiv recept za ljubavni napitak. Dakle, šta mi treba? Aha, sve sastojke imam. Odlično. Devojke, vreme isteklo. Ko je prvi? Ja ću. Pogledajte. Kako vam se sviđa moja barbika? Ispala je baš slatka, jel da? To je super. Za dete. Kako? Pa nije baš lepo ispalo. Wednesday, a šta je kod tebe? Neverovatno. Tvoja barbika je mnogo bolja. Pobedila je Wednesday. Šta? Ali ja nisam ništa crtala. To je stvar. Jao, izgleda da mu se baš dopala barbika i hoće da je časti limunadom. Ti si pravi džentlmen. O, divno. Preslatko. Devojke, jeste spremne? Imate novi zadatak. Crtajte popit. Najbolje od vas će ga dobiti. Ja volim ove igračke jer su šarene i mnogo lepe. Imam odličnu ideju kako da nacrtam dobar popit. Prvo ću napraviti srce i podeliti ga na delove. A sad ću uzeti šareno testo i obojiti srce svim bojama duge. Da, prvo ide crvena boja, zatim naranđasta, žuta, zelena, svetlo plava, plava i ljubičasta. A sad ću dodati moje omiljene bombone. Odlično odgovaraju za popit. Super! Ja sam završila. Da, našla sam potrebnu čaroliju. A vreme je da isprobam i da napravim popit. Testo. Hajde. Diži se. Vreme je da crtamo i pobeđujemo.
O da, prvo ću nacrtati srce. Zatim ću napraviti tačkice. Tako je. I na kraju ću obojiti sve šarenim testom. Mislim da će se učiteljici dopasti moj popit. Skoro sam završila. O da, pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam genije, jel da? Posljednja boja i to je to. O, devojke, stop, vreme isteklo. Pokažite šta ste stigli da napravite. Gledajte, ovo je moj papir. Jao, sve se raspalo. Pa dobro, eto. Pa dobro, Enid. A šta je kod Wednesday? Pokaži šta je kod tebe. Trenutak i sve će biti spremno. Eto. O, bravo, Wednesday. Tvoj popit je najbolji. Ti dobiješ nagradu. Čestitam. Hvala, baš mi je drago. Šta je stvar? Dobro, možeš da se poigraš. A ja? Ne može.